Recite mi, da li je u 7 sati, danas kada je počelo glasanje, sve bilo kako treba? Jest. Jesu li sve procedure ispoštovane? Sada sve je ispoštovano, to je to. Kakva je izlaznost birača do 9.30? Trenutno je izašlo oko 134 glasača. Biračko mesto otvoreno večeras do 20 sati. Tako je. Sve... Za sada je sve pod kontrolom.